U Loznici je od noćas oko 2 sata do podne palo oko 42 litra kiše po kvadratnom metru. Obilne padavine izazvale su izlivanje pojedinih reka i bujičnih tokova, kako na ulazu u grad, tako i u Voćnjaku, Tršiću, Paskovcu. Kritične tačke obilazio je gradonačelnik Loznice Vidoje Petrović sa saradnicima i za naš program je rekao da je krizni štab u stalnom dežurstvu, raspoloživa mehanizacija i ljudske ekipe su na terenu kako bi se situacija što pre stabilizovala. Kritična tačka je ispod železničkog mosta gde se završava uređeni deo korita Štire. Bageri od ranih jutarnjih sati uklanjaju nanose granja, plastike i smeća koje pravi branu. U ovakvim uslovima kada imamo zaista neobičajno veliku količinu padavina u jedinici vremena, to su kraći vodotoci koji stvaraju probleme, pre svega Štira, tu je Žeravija i Trbušnica. Imamo i u gornjem, da kažem, Jadru Cernicu, imamo i reku Korenitu, ali za sada je to na neki način još uvek, da kažem, u dobroj meri pod kontrolom. Ono što je jako važno, mi smo angažovali 8 radnih mašina, dakle na tim kritičnim lokacijama, 7 ekipa naših i štaba za ove situacije su stalno na terenu, zajedno sa predstavnicima mesnih zajednica i sa ljudima na terenu. Imamo 4 teretna kamiona koja su napunjeni vrećama sa peskom da u nekim pojedinim kritičnim delovima mogu da intervenišu. Za sada, kažem, to je još uvek pod kontrolom, ali obzirom na meteorološku prognozu i najavu da će u toku dana, u toku noći i sutra nastaviti da intenzivno pada kiša, zaočekivati je da ponovo imamo te nagle skokove vodostaja, ali kažem, mi ćemo 24 časa biti na terenu, pratiti stanje i reagovati gdje god je to moguće. Moram da kažem da su i Srbija vode angažovali kao preduzeće zaduženo za vode prvog reda, a tu je između ostalog i Štira, Jadar i Drina, angažovali svoje ljudstvo i mehanizaciju, tako da nam u značajnoj meri pomažu i kažem, evo, za sada je to u dobroj meri pod kontrolom, nadamo se da ćemo uspjeti da to sve održimo. Ono što je jako važno, to je da, nažalost, naši ljudi imaju iskustvo u ovakvim situacijama i da i oni vrlo odgovorno se ponašaju u smislu preduzimanja nekih mera samoorganizovanja koje nam jako puno znače. Tako da, evo, pratimo i blagovremeno ćemo izveštavati našu javnost o svemu što se dešava. Sem vodotokova prvog reda i većih reka, bujični potoci uvek prave velike probleme kada je u pitanju velika količina vode po kvadratnom metru, kao što je sada slučaj. Koji bujični tokovi prave problem u našem gradu? Uglavnom nam najveće probleme zadaje Bolnički potok, Klubački potok, potok u Banji Koviljači, ali kažem, pokušavamo da imamo 24 časa radne mašine, tako da gde god se pojavi usko grlo zbog nanosa i to sve, da se to račišava i time se poboljšava protočnost vode i smanjujemo, odnosno eliminišemo izlivanje. Dakle, pratimo i stanje kada su u pitanju ti potoci i ono što je sigurno, mi smo već u akcijnom planu zajedno sa Srbija vodama planirali aktivnosti na uređenju uzvodno od centra grada, dakle, gotovo 4 km reke Štire. Planirali smo radove i na određenim kanalima i to je nešto što će morati biti prioritet, jer očigledno da, evo, svedoci smo zadnjih 10 godina da klimatske promjene su više nego očigledne i da jednostavno nivo voda ne da nadmašuje takozvane 100-godišnje vode, nego nekad čak i 1000-godišnje vode, kao što je bio slučaj 2014. godine. Kažem, jako je važno da smo na terenu, jako je važno da imamo stalnu komunikaciju sa našim građanima, sa savjetima mesnih zajednica i mislim da ćemo na uspešan način izaći iz svega ovoga.